kad je jedna oma seljanka bolaka sam tek došao vamo u Australiju, neđe iz Bosne i sad to se živilo nekva komuna bila. I kare bola u neka doba raja se ono raspričala, jedno sedmero osmero nas bilo u prostoriji. I bola kare u neka doba jer je ona ono ko gledala nešto na televiziji, ono kere, možete li molim vas smanjiti za oktavu? Kere mi je, valja li vako, valja li vako? Cs.